Zagorka, Radivoj i Đorđe Korać. Ovo je priča o neobičnoj sudbini punoj izazova. Bogdan Korać. Za vas bi najbolje bilo da o ovome ne govorite nikome. Istinita priča o prvoj evropskoj košarkaškoj zvezdi. Ajde, sad ću na krenu svojim kolima, da. Pri glavi, bez daka gledamo. Priča o vremenima kada je košarka bila strast, a plavi dres čast. A ovo je za vas. Priča o heroju jednog vremena. Žućko, priča o Radivoju Koraću.